braću trebaju ko pevac. Pozdrav za braću što su pobegli od kralja. Original je vešači, jer je zato lagla šara. Reku preko rači, tamo preko novi danje. Pravo preko rači, bum gaz do Ljubljane. Evo ga! Interpol! Ljude nas rečimo! Ponovo! Meta kada zaluda, a ja opet ću sa majici, neću tamo dva puta. Sve je fejk, sve je fejk. Stiglo mi je pismo, ali mi je poseta. Pa kakva inspekcija, kupio sam bre celu inspekciju. Nađi šta pričam. Nađi šta pričam, burad.